Pa sve što sam imao rekao sam, zapravo nisam iskreno verovao da ta izjava u Indian Wellsu može da poprimi tu, da kažem, dimenziju i proporciju u medijima koji, određeni mediji jesu to preuveličali i možda izvukli iz konteksta i napravili neku senzacionalističku priču, kao da je moja namera bila zla, a naprotiv nije uopšte bila zla, jer onaj ko je slušao i ko je mogao da pročita šta sam pričao i u kojem kontekstu sam pričao, mogao je da utvrdi da je to je sve bilo rečeno iz nekog poštovanja. Ali dobro, mislim, to je sada iza mene, ne bih više razgovarao o tome, želim da se usredstvim samo na tenis. Nastavak turnira, Boris nije tu, Vajda nije tu, pobedio si u Indian Wellsu, koliko si svež? Da. S kakvim ambicijama ulaziš? To što njih dvojica nisu tu neki novitet ili... Pa nije, bila je određena komplikacija sa Borisom, nažalost iskrslo je nešto i nije mogao da dođe, a Marijan je već otišao za Evropu, tako da to je samo nešto privremeno, i Boris i Marijan će vjerojatno biti u Monte Carlu. Dušan Vemica kojim sam radio pre nekoliko godina, on je bio trener i bio je u mom timu, tako da je on izuzetno bio fin što je prihvatio naš poziv i što se tako brzo organizovao da dođe i da mi pomogne. Tako je, tu je i brat Marko, tako da ipak ne osjećam se usamljeno, to je sigurno, uvijek imam dosta ljudi oko sebe. Imao sam 5 dana od posljednjeg meča u Indian Wellsu, dobar je ovde početak, uslovi su potpuno drugačiji za igru, tamo su pustinski uslovi, dosta je suvo, ovde je velika vlaga i dosta je sporo u toku večeri, pod svetlima, u toku dana sam trenirao protekla 2-3 dana, tako da potrebno je naravno još nekoliko dana da ja uđem u onu željenu formu, ja sam toga svestan i uopšte se, tako kažem, ne pretjerano nešto negativno ne uzbuđujem zbog toga što sam možda neke određene stvari večeras nisam odigrao na način na koji sam želeo, ali opet ima i nekih pozitivnih i ja ću izvući pouke iz ovog meča i nastaviti bolje, nadam se.